tako da dalje kude su. Dva dana nije dao ni vrata da se otvore. Crna trava zavejana, a sneg ne posustaje. Za dve noći jedan dan je ovo sve napadalo. Ovo je bilo 2012. pa sad. I sneg ne prestaje, šta će da se desi. Ako noćas ne stane, biće stvarno kolos. Ne naziru se ni kola ni putevi. Crnotravci ne ispuštaju lopate iz ruku. Ja ne mogu svojim terenskim vozilom, evo tu je ono blokirano, ne mogu da izađem 20 metara do glavnog puta. Ceo dan to radim. Ne prestaju se radom, ali uzaludnim ni vozači teške mehanizacije. Sneg na pragu proleća u planinskoj crnoj travi nije retkost. Ovoliki jeste iznenađenje. Ako nastavi ovako, treba će nam, Boga mi, jedno 20 dana da se sva sela osposobe. Crnotravske mahale odsečene su od sveta. Ovo je put za selo Zlatance koji je uvek najpristupačniji. Pokušali smo da dođemo do njega, međutim to je zaista nemoguće. Negde oko 300 km lokalnih i nekategorizovanih puteva je totalno zavedeno. Visina snega je preko 1 metra, smetovi su i do 3 metra. Raspoloživa mehanizacija je na terenu, međutim nema neke velike vajde oko toga. Prohodan je samo regionalni put, pa beležimo istu sliku na Vlasini. Duva i jak vetar i do najbližih mahala na Vlasini može se samo peške. Većinom tu živi staro iznemoglo stanovništvo, to je mali problem. Pa apelujem svima da pomognu koliko mogu. Sami su i bračni par Bore i Verka Radovanović u Dankovoj mahali. Navikli su na zimske nedaće. Kažu, hvala Bogu, ima ko da brine o njima. Ovo se očekivalo negde u februar, mesec, januar. Međutim, bilo je jedan mali sneg, ali nije to veliko. Ovo je već preko 1 metra. Uprko svemu, bajkovito je ovo prostranstvo na preko 1000 metara nadmorske visine. Kad se putevi raščiste, ostaje uživanje na koje mališani ne čekaju. Svaki dan s igom idemo po brdu i sankamo.